Dobar dan. Danas ćemo više pričati o petardi Dinamitka. Stane u kadar. Znači, Dinamitka je jedna vrlo, vrlo snažna, jaka petarda koja ima 7 grama baruta. Znači, cijelo pakiranje vam ima, meni se čini, 35 grama baruta. Da, 35 grama baruta, a jedna petarda ima, koliko sam rekao, jedna petarda ima 7 grama baruta. Ništa, idemo je pakirati. Ovaj sam trenutak čekao kad ću izvaditi, znači naću petardu, niko je nema. Ovo je trenutak, ljudi. Ovo je trenutak koji sam čekao. Koji sam ja osobno čekao. Evo ga. Evo, tu se nešto događa, samo da vidim. Aha, dobro. Znači, tu je neki selotep. Evo, Dinamitka, petarda trećeg razreda u proizvodnji Mirnovec pirotehnike. Kako je moj tata to nazvao, to nije petarda, to je štapin dinamit. Ovdje dole nisu vaš čep nešto napravili, ali na ovom drugim je dosta dobar. To je zapravo neka glina. Nešto. Fitilj je sigurno do ovdje negdje. Ovaj fitilj je dosta debeli. Petarda je dosta debela. Vidite. Ovaj. I sviđa mi se petarda. Malo su neuredno napravili. Ali mislim da su ove druge malo bolje. Ne znam kakav ću dojam steći kod ove petarde. Ništa, stavljajte like, koment, pa da ju možemo napokon ispucati, jel da? Pa da. Ispucat ćemo 27. baš kad bude legalno pucanje drugi trećeg razreda. Tako da budem siguran da mi niko ne može ništa. Znači, kad bude legalno, onda ćemo otići i ispucati Dinamitku kao i ostale petarde. Znači, sad do... bit će još videa, ali do 27. Eto, možete očekivati pucanje Dinamitke. Pa, hvala na gledanju, stavite like, subscribe, koment. I ništa, hvala.